odlično. Bravo, drugari, sjajna tehnika, sjajno, bravo, dobro je, sjajno. Zeleni, mnogo si se popravio što sti... Zeleni, mnogo si se popravio što tiče tehnike plivanja. Pomozi Teoj! E, a viš, nisi je baš pomogao. Da, more, nešto, neko je pomozi! Trebao si pravo vremeno, dobro, bravo Mila, odlično Mila, odlična. Bravo Mila, odlično si to naučila, svaka ti čast. Ajmo Milice! Milice, pruži levu ruku, leva ruka ti savijena. Nastavi raca, ajmo. Nastavi. Dobro. Ajmo u vrstu. Ceroviću, stani u vrstu lepo. I prati šta se dešava. Ajmo.